Danas pričamo o Glovu. Znate, onom servisu za dostavu koji je, praktično preko noći postao deo svakodnevnice u skoro svakom većem gradu. Kako se to desilo? Stvarno su svuda, zar ne? Na ulicama, ispred zgrada, restorana, ti žuti rančevi su postali praktično simbol modernog gradskog života. Ali hajde da zagrebemo malo ispod površine. Kako je jedna firma uspela da se ovoliko uvuče u našu svakodnevicu? Evo kako ćemo proći kroz ovu priču. Prvo, krećemo od samog početka, te ideje, sve i odmah. Zatim, gledamo taj neverovatan, eksplozivan rast do statusa jednoroga. Naravno, moramo da pričamo i o ceni te pogodnosti. Onda, kako su se izborili sa konkurencijom i na kraju, šta je to što ostaje iza Glova, kakvo je njihovo nasleđe. Dobro, idemo redom. Vraćamo se u 2015. godinu u Barcelonu. Tu sve počinje, sa jednom idejom koja je bila prilično jednostavna, ali i neverovatno ambiciozna. Ovo su reči osnivača, Oskara Pjera. Imao je samo 22 godine. Gledao je uspon Ubera i sličnih platformi i pomislio, zašto ne bismo imali nešto slično za sve ostalo? Njegova vizija nije bila još jedna dostava hrane, ne. On je hteo da stvori neku vrstu ličnog asistenta, kurira koji staje u džep. I evo u čemu je bila caka, ključna razlika od samog starta. Dok su se svi ostali fokusirali na restorane, na hranu, Glovo je rekao, mi donosimo bilo šta. Zaboravili ste ključeve, trebaju vam lekovi iz apoteke, nema problema. I upravo to obećanje im je dalo ogromnu prednost. Ali da ne bude zabune, put uopšte nije bio lak. Naprotiv, u samom početku kompanija je bila na ivici bankrota. Prvi model im je bio, jednostavno preskup. Ljudi nisu baš kapirali šta nude. Bili su pred izborom, ili se prilagodi ili nestani. Srećom po njih, izabrali su ovo prvo. I onda se desio bum. Nakon što su jedva preživeli, usledila je faza, nazovimo je hiperrastom. Faza koja ih je lansirala u orbitu i potpuno promenila pravila igre na svetskom nivou. Samo pogledajte ovu hronologiju. Od osnivanja 2015. preko promene modela 16. do 2018. kad su se proširili u čak 17 zemalja za godinu dana. Taj skok, od borbe za goli život do međunarodnog igrača, bio je neverovatno brz, a širenje bilo je, blago rečeno, agresivno. Čekajte da ponovim, jedan novi grad svaka 4 dana. Samo zamislite tu logistiku, taj tempo. To je ludo. Za tako nešto je bio potreban ogroman novac, naravno, ali pre svega ogromna smelost. I evo je kruna celog tog rasta. Krajem 2019. Glovo dostiže vrednost od $1 milijardu, a to u svetu tehnologije znači jednu stvar. Postali su jednorog. Ušli su u taj ekskluzivni klub najvrednijih startupova na svetu. Međutim, iza svake takve priče o vrtoglavom uspehu, obično postoji i druga strana medalje. Taj brzi rast i sam model poslovanja Glova otvorili su neka, prilično teška i ozbiljna pitanja. I to je ključno pitanje. Dok mi dobijamo picu za pola sata, ko zapravo plaća cenu za tu brzinu i komfor? Odgovor se krije u nečemu što zovemo gig ekonomija. To je onaj model gde nema stalnog zaposlenja, već se radi od posla do posla, fleksibilno. A srž problema je status samih dostavljača. Oni nisu zaposleni, oni su partneri. Šta to znači u praksi? Znači da nema zdravstvenog, nema plaćenog bolovanja, nema odmora. Zarada im direktno zavisi od brzine i broja dostava, što stvara naravno ogroman pritisak. A ponekad taj sistem ih je dovodio i u baš opasne situacije. I ovo nije ostalo samo na nivou priče. Kritike su dobile i pravni epilog. Recimo, španska vlada je kaznila Glovo i to sa $78 miliona. Zbog čega? Jer po njihovom mišljenju nisu prijavili više od 10.000 dostavljača kao prave zaposlene, već su ih držali kao partnere. Ova izjava jednog kurira možda najbolje opisuje koliko je situacija nekad ozbiljna. Čovek je shvatio da mu je neko podmetnuo da prevozi drogu. Obratio se kompaniji, a odgovor je bio, da je to njegova odgovornost. Kompanija je, kako on kaže, oprala ruke i ostavila ga da se sam snalazi. Ali, uprkos svim tim kontroverzama, biznis je išao dalje i to kako? Glovo je nastavio svoju, slobodno možemo reći, nemilosrdnu borbu za dominaciju na tržištu.
A u tom ratu koristili su dva glavna oružja, inovacije i pametne kupovine drugih firmi. Jedna od tih velikih inovacija su takozvane mračne kuhinje ili kuhinje duhova. Šta je to? Pa, zamislite restoran koji nema goste, nema stolove, nema konobare. To je samo kuhinja, savršeno optimizovana da izbacuje hranu za dostavu. Manji troškovi, veća brzina. I Glovo i konkurencija su shvatili da je ovo budućnost. A ovo ovde, ovo je prava šahovska partija na našem lokalnom tržištu. Foodpanda kupi Donesi, pa onda Delivery Hero kupi Foodpandu i onda Glovo povlači ključni potez, za 170 miliona evra kupuje Donesi od Delivery Heroa i postaje glavni igrač u regionu. A onda, kao šlag na tortu, na kraju sam Delivery Hero kupuje Glovo. Krug je zatvoren, tržište je ukrupnjeno. I tako stižemo do danas. Šta je na kraju Glovo ostavio iza sebe? I još važnije, šta je sledeće? Njihov krajni cilj, njihova velika ambicija nikad nije bila samo dostava. Vizija je da postanu super aplikacija, nešto kao Google za grad. Jedno mesto na telefonu za apsolutno sve. Od hrane i namirnica do, pa ko zna, možda je rezervisanja majstora. Ideja je da se potpuno integrišu u naš gradski život. Naravno, hrana je i dalje glavni deo posla, to vidimo ovde, čini oko 75%. Ali onih preostalih 25%, namirnice, lekovi i sve ono ostalo, tu se krije pravi potencijal za rast. To je taj prostor gde mogu da ostvare onu svoju početnu viziju da dostavljaju apsolutno sve. Ova izjava osnivača je, pa, genijalna. Savršeno objašnjava cijelu strategiju. Amazon je počeo sa knjigama da bi danas prodavao sve. Pa, Glovo je počeo sa hranom, sa istim ciljem, da na kraju dominira čitavim poljem brze trgovine. I na kraju, sve se svodi na ovo jedno, fundamentalno pitanje. I ono se ne tiče samo Glova, već čitave industrije. Imamo model gde kupci plaćaju sve više, dostavljači nemaju osnovna prava, a same kompanije se često muče da budu profitabilne. I onda se postavlja pitanje, da li je tako nešto uopšte održivo na duge staze? Nije pitanje da li radi danas, već ima li budućnost?